Welcome to stream, sir. Good game, sir. Belima. Dobro, E4. E sad, rekao sam D6. Više neću da igram skakač F6, niti D6. Dobro, pirc. Dobro, G6 i dajem LG7. Dobro, igram na mnogo puta rokada, si dajem C5 možda. C5, na D5, A6, B5, to smo se složili, ako pojede dama A5, izuzetno jedna oštra linija, igram na mnogo puta, analiziram na mnogo puta, E5. Možda skakaš D7 i na E6 ili skakač E8, onda će pojede na C5. Možda skakač G4 takođe. Takođe skakač G4. Možda mogu da odigram skakač G4, skakač G5, onda ću pojedem, ako pojede tu, pojedem ovde. Možda skakač G4, sviđa mi se skakač G4. Oštra linija, izvedite, mora popi malo vode. Što imate od sokova? Pivom, mnogo oštra linija. E sad možda pojesti ovde. Možda pojesti skakač D4. Definitivno pojesti tu, ako pojede tu, pojedem ovde. Ili ne, hoću tu pa skakač F5. Da se prepakujem. Da kažemo, zanimljiva pozicija. Dobro. Čime pojesti? Ajde pojedemo ovako. Dobro. To moram da uzmem. I skakač C6. Da kažemo, beli možda malo prijatnije. Da kažemo, beli malo prijatnije. Malo prijatniji beli ovdje. Skakač D4, visi cela tabla. Lovac F5, visi na C2. I onda imam skakač D4, a? Onda mogu skakač D4. Ovaj na E5 je klimav, za sve pare klimav. Za sve pare, prijatelju, ovo je klimav. Za sve pare ovo je klimav, pazi. Kako da ga ja iskoristim to, da osvojim to? Kako osvojiti tu tačku? Definitivno je lovac F5, visi tu. Visi tu. Definitivno lovac F5. E, to tako je. Moraš da se grčiš, prijatelju. Tako je, grči se, prijatelju moj. Grči se. Dobro, e sad da vidimo šta dalje da igram. Kako da ga napadnem ovde još jednom, što se kaže. Još jednom da ga napadnem, što se kaže. Pa dobro, možda... Možda, zanimljivo. Dobro mi stoje figure, definitivno mi dobro stoje figure. Gdje mu je? Možda skakač A5, možda skakač B4, možda skakač B4, sviđa mi se skakač B4. Visi tu. Visi tu i to ozbiljno tu visi. Da vidimo kako će čovjek da se prepakuje. Da vidimo šta čovjek će... E, top C1 smo se složili, preti A3. Dobro, to je manje više bilo iznuđeno, što se kaže, ali tako? E, sad je problem šta ja da igram ovdje. Ja sam sve svoje figure maksimalno aktivirao, što se kaže. Skakač G5 mu je pretnja. Nije mu pretnja. Dobro. Možda tu, pa visi tu. Možda. I definitivno ovdje će da visi cela tabla, pazi. Pazi, definitivno će, prijatelju moj, ovdje da visi cela tabla. Samo da ja iskoristim kako. Kako, kako, da li postoji neko rješenje u ovoj poziciji da se prepakujem, što se kaže. Možda skakač A6, ne skakač D5. Možda ili A6, pojede. Možda, definitivno mi dobro stoje figure. Sad je samo fazan kako da se prepakujem. Ako stignem da se prepakujem, stajaću dobro ovdje, pazi. Skakač D5 mu ideja da visit ću na E7 onda. Tu, ne skakač G5, nema je tu. Mogu da se vratim, je lako, to nije problem. To nije problem. Dobro, visi na C5. Na skakač D5, možda mogu kralj F8. Možda mogu kralj F8 da odigram. Možda. Također možda top D7. Također top D7. Možda top D7 mogu. Top D7, top D8. Da se prepakujem u nekim pozicijama. Što se kaže. Dobro. E sada. Čak i E6 dolazi u obzir. Ali ima tu da me zeza. Čak i E6 dolazi u obzir.
Takođe E6 bi možda mogao da odigram. Takođe. Takođe E6. Takođe E6 bi možda mogao da odigram ili top D7. Možda top D7. Sviđa mi se top D7. Ideja je skakati C5, naravno. Šta će onda igrati? Šta je video zemljak? E6 pojedem. Dobro, top D7 branim tu, pretim skakač C5. U nekim pozicijama, naravno, da vidimo što će čovjek da igrati. Da vidimo što će čovjek da igrati. Pretim takođe L6 ili L4, da razvučem pitu. Zanimljiva pozicija za igru. Priznajem, zanimljiva pozicija za igru. Pretim skakač C5. Za početak je L4, L6. Dobro, L6, možda LC6, možda L4. Možda skakač C5 pojesti odmet. Što da ne pojedim skakač C5 odmah, sviđa mi se. Na skakač F5, skakač F5, dobro. Zanimljiva pozicija. Izuzetno zanimljiva pozicija. L4. L4, s idejom skakač F5. Možda. Možda E6. Takođe E6 mi se sviđa u nekim pozicijama. Takođe E6 mi se sviđa u nekim pozicijama. Možda L6. Takođe L6 mi se sviđa u nekim. Ću da promenim pa da stanem skakačem na E6. Zanimljiva pozicija, pazi. Čekaj, stani, stani. Čekaj malo da protrljam, što se kaže ti. Čekaj, stani, prijatelju, malo da protrljam, što se kaže. U nekim pozicijama treba protrljati, to dobro protrljati. Dobro, stanem na gomilu, što se kaže. Ja ću, prijatelju moj, da stanem na gomilu, ti vidiš šta ćeš. Ja sam se, prijatelju moj, lopate rešio. Dobro, G4 smo se složili. G4 smo se složili. Kako nastaviti ovu poziciju? Malo problem, možda pojesti, pojesti, pojesti. Pojesti, pojedem na B3, iskakač E6. Možda pojesti tu, definitivno pojesti tu. Sviđa mi se pozicija. Iskakač. Definitivno skakač E6. Dobro, drži vodu. Taj će može da bude visi baba u nekim pozicijama. Pazi šta ti kažem. U nekim pozicijama može opasno da zavisi taj. Pazi. Ako se pomeri F6, možda F6 mogu da odigram. Nisam siguran, ali mislim F6 skakač F7, držim vodu. Kako da napadnem ovog? Da li nekako mogu da ga napadnem? Pre slab. Joj, ne mogu da uđem u igru. Znači, ajde F6. Sviđa mi se F6, mi se sviđa. Pojedem, pojede F, pojedem. I skakač F7 da prepakujem svoje figure. Naravno, da vidimo. Neke pozicije. Ali dobro, ima malo slabije vreme. Ali dobro. Ima malo slabije vreme, ali dobro. Ako pojede, pojedem pešakom s idejom skakač F7, dovedem naravno sve svoje figure u igru. Pa da vidimo šta, gde, kako. Mislim da je jednaka pozicija, moje mišljenje, ali dobro, vidjet ćemo. Odigrat ćemo ovo još dosta poteza, što se kaže. Dobro, pojedem ja jednom. Dobro, iskakač F7 smo se složili. Možda sam trebao F5, možda F5, Dene, F5 sam trebao i ostane ovaj slab na E5. E, moj Dene, F5 sam možda trebao, da. Da, sad će tu da mi skajduci i uskoci da me zeza, što se kaže. Sad će zemljak da me zeza, što se kaže. Pa dobro, vidi. Opet mogu da mu ponudim remi, opet je pozicija remi. Kako god obrneš, prijatelju moj, ova pozicija će se završiti remijem. Na skakac C7 pojedem, pojedem celu tavlu. Ideja mi je, naravno, kralj D7, da uvedem figuru u igru, naravno. Pa dobro, igrat ćemo još ovu partiju. Dobro, nema remija, dobro. Znači, definitivno se ova partija neće završiti sa remijem. Dobro, A6. Imaš crnog lovca, stavim na belo. Dobro. Definitivno, prijatelj moj, ova partija se neće završiti remijem. Dobro. Onda ćemo da igramo 200 poteza, prijatelju. Prijatelju moj, onda ćemo ti i ja da igramo 200 poteza. Možda F5, možda SD6. Sviđa mi se SD6, možda F5. Možda F5. Hajde SD6.
Uvedi Dene figuru igru. Znaš kako se kaže, uvedi Dene figuru igru. Pa dobro. Nećeš remi, nećeš, onda ćemo da igramo 200 poteza, prijatelju. Budi siguran u to. Čekaj da prostrljam, čekaj! E sad možda igram. Moram sam da prostrljam pre upotrebe, pa da vidim. Znači, ideja ti je tamo, ideja ti je vamo, ideja ti je gore, ideja ti je dole. Tu, malo ću da ti iznudim ovog. Neću da se menjam. Hoću šah, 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 malo da te jurim. Ako mi dozvoliš da te jurim malo. Malo ću da te jurim, prijatelju. Malo. Pojesti, pojesti, kralje šest. Možda. Jedna ideja. Da pojedem, pojedem i kralje šest. Možda tu, pa šah tamo. Pa ti ćeš tamo, pa ovamo. Pa drži vamo, pa prži onamo. Samo da vidim kako da se prepakujem, što kaže naš narod. Samo da vidim, prijatelji moji, kako da se prepakujem. Ajde, idem levo. Ajde, neću da se menjam. Ne, nikako neću da se menjam. Nikako, prijatelji moji, neću da se menjam. Hoću da ti iznudim malo ove pešake ka meni da krenu, što se kaže. Da imam kako ćeš igraš ovu poziciju. Zanima me. Dobro. E, sad sam iznudio, sad se vratim. Sad već poveću da pojedem, pojedem možda i F5. Možda F5, pa da vidimo neke pozicije. Ovo će se igrati još 200 poteza, prijatelju. Čekaj, stani, gde ćeš i tako bliže, šire, dalje, gore, dole. Naravno, imaš pravo da igraš. Naravno, prijatelji moji, da imaš pravo da igraš. Definitivno F5. Definitivno F5. Hojde F5. Sviđa mi se potez F5. Čekaj, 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 čekaj. Prijatelju, a si ti predao ovu partiju ili nisi? Mislim da jesi. LD4, LD4. Ili skakaš D4. Pojedem i kad pojedeš, skakač F5 je sa šahom i predaš odmah. Kraj partije. Good game, sir. Good game, sir. Čovjek nije video štos, što se kaže, skakač F5 makaze i figura više. Na F6 vratim skakač F5, telef 8, čista figura više. Čovjek je prevideo čistu figuru. Dobro, šah, prijatelju. Dobro, prijatelju moji, zašto igramo ovo dalje da mi je znati? Zašto, prijatelju moji, igramo ovo dalje da mi je znati? Znači, hoćeš da igraš dalje? Igraj. Igraj, mala, ne stidi se, pomračina ne vidi se. Igraj, mala, ti, ja ću te u pozorište voditi. Pa dobro, prijatelju, zašto igraš ovo dalje da mi je znati? Ali dobro, imaš pravo. Imaš pravo, prijatelju, da igraš. To niko ne može ti zabrani. Imaš pravo da igraš. Ali dobro, good game, sir, good game, sir. Dobra partija, gospodine, dobra partija. Dobra partija, gospodine. Dobra partija, gospodine.